U potrazi za oslobađanjem od stresa i napetosti, mnogi su se okrenuli fizičkoj aktivnosti. Instruktori joge koji su tokom perioda karantina radili online imali su pune ruke posla. Kada povežemo pokret i dah, to je najbrži možda način da se opustimo. Pravilno disanje mi možemo i mimo joge da naučimo samo tehnike disanja koje će nam pomoći baš u tim momentima anksioznosti. Ili ako ne možemo da spavamo, ili možemo da šetamo i primenimo tehnike disanja.